Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, lagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje. I dobro, gde se nalazimo s tim ljudima? U gradu, pa rekla sam ti da idemo u grad. Pa dobro, u koliko sati, kad, šta? Idemo u subotu u 8. Pa kako u subotu, danas je petak. Danas je petak, da krenemo na vreme da nađemo parking mesto. Ne razumem zašto juriš čoveka, brate, kad ti se zahvalio. Nemoj ti jednog čoveka da braniš. Zahvalio se on meni u saobraćaju, a na šta mi je radio u životu? Pa znaš ti kožu? To ti bivši. Pa mi je bivši, zahvalio mi se u saobraćaju, treba u životu da mi se zahvali, pa tek onda u saobraćaju. Vidi ovo što se pušta, pogledaj ovo. To mi je bivše, evo vidi. Pa jasno mi je da ti je bivša, pa ona sve pušta, ona navikla u životu, ona sve prima. Ona sve prima, pušta i sve finovi smese. Možeš malo sporije, molim te bre, bubreg sam osetio. A nisi ti sreće osetio bubreg nego kamen, čim nešto osetio. Polako, polako, evo ga ležeći, ležeći. A nije do mene, to je do njih, nije obeležen ležeći, nisam ja kriv. Pa vidiš da nemamo parking mesto. Čekaj samo trenutak. Sad imamo. Pa čovječe što pomeri kontejner, neko je želeo da on to bude. Pa čekaj, jel ti vidiš što čkiće na kontejner? Dobro, da. Znači neko je želeo da ti kontejneri budu mobilni i pokretni. Drugo, nije neko želeo da oni budu tu, nego ja jutros da bi se čuvala parking mesto. Ja ne mogu više tražim parking mesto, stvar. Vidi, ovaj ušao do kafića kolima, vidi, parkira se pred stalo bašte. Pa dobro, on s njemu se može, čovječe. Pa daj da onda ću ja da uđem u kafić. Pa ne možeš, ženo Bože, vidiš da on ima daljinski pritisne, spusti ovaj tu prepreku i uđu u Knez Mihajlovu kod čoveka. Pa dobro, čekaj, mi moramo da prodamo auto. Prodamo auto? Tako je, da kupimo auto za kafić, tako da napomenemo u oglas. Pa nije do auta, nego do toga daljinskog. Pa onda daljinski da kupim, nešto da kupim da mogu do kafića da dođem kolim. Znači ja ti kažem, ona hoće da ide na put i tamo će da me prevari, razumeš? Znam, to osjećam. Osjećaš? Da. Ja imam rešenje. Kako? Ovo slučajno se zabode u gumu. Meni je ovo brak spasen.